Dobro jutro, Denise, i svim našim gledaocima. Sigurno jedan značajan dan za predškolsku ustanovu Čika Jova Zmaj. Mi smo od prošle godine, od početka jula, pratili od same objave da će ministarstvo, nadležno resorno ministarstvo ministarke Slavice Đukić-Dejanović, finansirati dobar deo radova, da kažemo, na rekonstrukciji dela vrtića Prvomajski cvet. I evo danas je onaj značajan dan kada će i sama ministarka otvoriti ovaj vrtić, a da čujemo direktorku predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, Milku Colić, da nam kaže kada su počeli radovi, koliko je bilo sve to složeno i šta ovaj dan znači za vas? Radovi su pokrenuti još početkom jula meseca, inače trajali su punih 6 meseci do 31. decembra prošle godine. Bilo je naporno, moram da kažem. Godinu dana pre početka radova cele godine se radilo na projektnoj dokumentaciji. Dokumentacija je obuhvatala i prvi sprat i drugi sprat. Mi znamo da smo prvi završili, sredstva su iz naše lokalne samouprave i prošle godine smo pokrenuli radove na drugom spratu. Taj prostor je bio prostor koji nismo koristili, otvorena jedna terasa i jednostavno smo došli do ideje da zatvorimo tu prostoriju i da napravimo nekih 400 kvadrata radnog prostora za našu decu i evo napokon je završeno i danas je onaj naš divan dan, da tako kažem. Posle mnogo godina, u stvari moram da kažem, da nam dolazi u predškolsku ustanovu i jedan predstavnik iz ministarstva, naša ministarka Slavica Đukić-Dejanović. Zadovoljni smo i kolektiv i deca i ja naravno i jedva čekamo da danas bude otvaranje tog dela vrtića. Inače, sredstva su iz ministarstva preko 13 miliona i preko 5 miliona iz lokalne samouprave. Vrednost radova je preko 16 miliona. Važno je da je sve završeno, da je u funkciji. Imamo 4 radne prostorije, imamo kancelarijski prostor, kupatila za decu, imamo jedno 20 kvadrata i prostora ostave, što retko koji vrtić to ima, znači za naš nameštaj, za krevetiće, za igračke i tako dalje. Da kažemo da će sigurno i roditelji biti zadovoljni, pogotovo oni čija su deca bila na listi čekanja. Proširenje kapaciteta najavljeno je da će, da kažemo, praktično ukinuti listu čekanja. Pa jeste, od septembra ja očekujem da nećemo imati listu čekanja. Prvo je bio potreban prostor, pa nameštaj da opremimo i naravno radnici. Nama su sada potrebni i radnici koji će da rade sa našom decom koja su na listi čekanja. Ja očekujem da ove godine dobijemo jedan broj radnika, tako da bit ćemo možda i jedina predškolska ustanova koja nema listu čekanja. Što se tiče radnika, problem je, znamo svi, uredba o zabrani zapošljavanja, s tim što se od vlade traži kada je to potrebno saglasnost. Pretpostavljamo da ćete s obzirom na ovo proširenje sve i dobiti i tu saglasnost. Koliko vam je radnika i koja struka je potrebna? Pa moram da kažem prvo da prošle godine smo dobili saglasnost da primimo 4 radnika. Od tih 4 radnika su samo 2 vaspitača, druga 2 radnika to su pomoćni radnici, ali i to nam je potrebno. Naravno, od vaspitača, sestara do pomoćnih radnika potrebne su i servirke. Jer ukoliko ovde primimo još jedan broj dece koji je planiran, mi možemo odmah da primimo 100 deteta u 400 kvadrata, jer imamo 4 nove radne prostorije. Međutim, to se proširuje i rad u kuhinji, sve to zahteva veći broj radnika. Od kuhinje pa sve do vaspitno-obrazovnog rada, ljudi koji se bave vaspitno-obrazovnim radom. Trenutno, ja mislim, ispod 6 vaspitača ne nikako, tu su i medicinske sestre, servirke, mnogo toga nama još treba, ali ja očekujem da će oni da imaju obzira prema nama i da dobijemo saglasnost da proširimo uopšte naš kolektiv što se tiče broja radnika u predškolskoj ustanovi. Kad se nešto razvija, onda uvek nešto još treba. Ono što je važno posle ove uspešne realizacije, da kažemo, projekta, da li imate planove da nastavite i da li se očekuju neki dalji radovi? Pa jeste, mi smo već decembra meseca završili projektnu dokumentaciju, to je projekat, ona treća faza, kako je već zovemo, za prvomajski cvet, to je fasada i stolarija. I trenutno radimo na projektu uređenja dvorišta ovde u Prvomajskom cvetu.
što se tiče prvomajskog cveta. Znači, tu ćemo da zaokružimo i da jednostavno za nekih godinu, dve dana da kažemo uspeli smo, završili smo i evo, vratili smo onu staru lepu sliku našeg prvomajskog cveta. Sad nam blista, punje dece i tako dalje. I onako sada imamo preko 320 deteta, a ukoliko primimo još, mi ćemo imati oko 500 deteta definitivno u ovom vrtiću. Inače, druge projekte smo završili za vrtić Lane, za vrtić Bambi i tako dalje. Direktorka, mi vam želimo naravno uspeh u daljem radu i da realizujete i sve druge planirane aktivnosti. Eto, Denise, čuli smo, danas će znači ministarka Slavica Đukić-Dejanović otvoriti vrtić, odnosno rekonstruisani deo vrtića Prvomajski cvet. Ono što je važno da napomenemo jeste vredna investicija, kao što smo čuli od direktorke preškolske ustanove Čika Jova Zmaj Milke Colić, više od 16 miliona, 13,7 miliona dinara finansiralo je ministarstvo zaduženo za demografiju i populacionu politiku. Preostali deo dotirao je, da kažemo, grad Pirot. Tako da ono što najvažnije jeste da deca imaju odličan prostor za rad i što jeste važno da nema liste čekanja, ali znamo da je to problem u svim gradovima i roditeljima često predstavlja problem ukoliko ne mogu da upišu dete u vrtić.